Pripala mi je izuzetno velika čast da su ime 50. prve klase Srednje stručne vojne škole 1300 kapara, u ime najmlađih podoficera Vojske Srbije, na ovaj svima nama svečani dan, obratim sa par reči. U ovom današnjem dugo iščekivanom danu prethodile su jako zahtevne i izazovne, ali sa druge strane poučne i interesantne 4 godine. Naša škola nas nije samo podučavala kako biti podoficer Vojske Srbije, podučavala nas je kako se postaje uzoran đak, ugledan građanin i pre svega jedan dobar čovek. Požrtvovanost i rad naših starešina, profesora i naravno samih porodica je dovelo do toga da mi postanemo ono što smo danas i ono što ćemo tek biti. Veliko vam hvala, jer zbog toga mi danas ponosno stojimo ispred svih vas, znajući smo postigli naš cilj. Naša vojska je oduvek bila ta koja je narodu ulivala poverenje i sigurnost i sama po sebi uvek bila odraz hrabrosti, čovečnosti i spremnosti u svakom trenutku, delima, a ne rečima, pomogne svom narodu. Naše usavršavanje tek predstoji i verujem da ćemo časno i pošteno služiti otadžbini.